Dejan Milošević ispred Pokreta Dostojni Srbije. Danas imamo jedinstvenu priliku da prisustvujemo dodeli odlikovanja gospodina doktoru Dušanu Dunđeru. Odlikovanja dolaze iz nama bratske zemlje Rusije. Danas smo saznali za to i zato imamo pravu priliku da vidimo kako se pravi nova istorija Srbije. Ljudi koji dolaze u posjetu doktoru Dunđeru, ono što je interesantno za drugog gospodina koji dolazi, gospodina Deržinskog, on je unuk osnivača Čeke, Feliksa Deržinskog, jednog od ikona službe bezbednosti u Ruskoj federaciji. Inače Čeka je preteča NKVD-a, KGB-a, danas FSB-a. Pošto je o doktoru Dunđeru teško pričati u nekom kratkom vremenskom intervalu kako bi se dovoljno dobro opisala njegova profesionalna karijera, ali pošto već imamo ovakvu priliku, mi ćemo malo zaviriti u tu privatnost doktora Dunđera i pokušati vama da dočaramo tu njegovu profesionalnu karijeru. A pošto se o njemu raspredaju raznorazne priče, maltene filmskog karaktera i nekog novog James Bonda 21. veka, ja ću početi od njegovog pasoša, malo neobičajan. Sad kad otvorite pasoš doktora Dušana Dunđera i kad pogledate i dođete do informacije da je u 2 godine preko 250 puta izašao iz ove zemlje, onda znate da je to otprilike svaki 3. dan bio van zemlje, van kuće i van svoje porodice. Toliko je težak život jednog profesionalca. Počinjemo od Narodne Republike Srbije, namerno se izabrali grad Novi Pazar, obzirom da doktor Dunđer godinama se zalaže za jedinstvo i slogu pravoslavnih i islamskih naroda, pa ova zahvalnost dolazi ispred grada Novog Pazara i gradonačelnika doktora Meha Mahmutovića. To pokazuje samo jednu stvar, da doktor Dunđer nije gledao nikada ko je na vlasti, nego uvijek pokušavao da pomogne svoje zemlje bez obzira o kom se gradu, mestu ili regionu u Republici Srbiji da je reč. Prelazimo sada na prvi deo onoga što želim da vam pokažem, a tiče se njegovog rada i karijere. Pošto se raznorazne priče raspredaju javnosti i saradnje doktora Dunđera sa raznim službama sveta, ovde možemo vidjeti da imaju priznanja i odlikovanja od naših bezbednostnih struktura i časnih ljudi koji rade svoj posao štiteći ovu zemlju, pa pogledamo, možemo ovde vidjeti odlikovanje Bezbednostne informativne agencije Republike Srbije, odlikovanje takođe ispred MUP-a, pa još jedno odlikovanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo su pokloni i darovi koje je doktor Dunđer dobio takođe od Bezbednosne informativne agencije. Ovu sliku koju vidite, čoveka koji je danas gost Republike Srbije, na kojoj bi svi trebali da, to jest njegov unuk je gost danas, to je Feliks Deržinski, osnivač, kao što rekoh već, Čeke, preteče NKVD-a, moćno KGB-a i danas Federalne službe bezbednosti Ruske federacije. Takođe, s ove strane isto možete vidjeti odlikovanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Ovde je takođe meni izuzetno drago jedan od darova Federalne službe bezbednosti Ruske federacije. Prelazimo polako na ono što je vrlo interesantno, poklon naroda Libije doktoru Dunđeru. Sad, da vam predstavim prvo jednu stvar, kad pogledate ovaj krug i ove zemlje koje se graniče danas sa Libijom, pa tu imamo Tunis, Alžir, Niger, Čad, Sudan, Egipat, to su sve delovi tih zemalja, sve bili pod suverenitetom i teritorijalnim integritetom Libijske Arapske republike. Međutim, pod pritiskom zapadnih sila, tadašnji kralj Libije pristao da ne bi bilo rata, da ne bi došlo do rata, to jest pristao je da te teritorije, te zemlje koje sam već naveo budu odvojene od Libije, a ideja sadašnjih upravljača zapadnom hemisferom je da se Libija podeli na 3 dela. Zato je inače izbio rat, one krve koji je Libiju devastirao. Inače, odnosi doktora Dunđera sa Libijom su mnogo duži nego što to bilo ko misli. Onaj ko se malo bolje razume zna kakav je odnos prema njemu imao bivši libijski predsjednik pukovnik Muamer el Gaddafi, i ti odnosi između libijskog naroda, libijske države doktora Dunđera potiču još iz tog
tog vremena. Posebno želim da naglasim povelju za diplomatiju i bezbednost koju je dr. Dušan Dunđer dobio od palestinskog ambasadora u Beogradu 2016. godine, možete pogledati o čemu se radi. Inače, palestinski ambasador u Beogradu je jedan doajen diplomatije koji nam je zbog saradnje sa doktorom Dunđerom pomogao i lobirao kod nekoliko zemalja da ne glasuju za ulazak Kosova u UNESCO, ako se sećate cele one priče od pre par godina koje se događale. Ovde takođe moram da pomenem, meni izuzetno drago, imamo mnogo odlikovanja od strane Ruske federacije, ruskih bezbednosnih službi, pa ovde imate Federalnu službu bezbednosti, kontraobaveštajnu službu, ajde sad sve da ih ne pominjem, tu ima i centar službi strateških bezbednosti Ruske federacije. Bukvalno je sve obuhvaćeno, jedan mali deo njegovog rada, novim odlikovanjima i medaljama koje vidite na ovoj komodi. Tu takođe imamo odlikovanje Francuske republike, to jest DSTA, kao i mislim da to imaš jeste od francuske policije kao nagradu i odlikovanje za borbu protiv terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. Sad, vrlo interesantna i ova knjiga, da tako kažem, to je predlog civilnog zakona predlog zakona civilne i vojne bezbednosti koju je dr. Dušan Dunđer predložio, koji je bio 5 godina na javnoj raspravi kad već nisu mogli ništa da nađu nikakve zamerke. Oni su doneli sasvim novi zakon koji je tu, ajde da kažem, 4. stub nacionalne bezbednosti potpuno devastirali, a to je privatna bezbednost, pa danas imamo ovo što imamo, da se ne zna ni ko pije, ni ko plaća, a da su u 90% vlasnici privatnih firmi za obezbeđenje danas u Srbiji stranci. Dakle, to je za početak jedan mali opus rada doktora Dunđera koji je mislio i pored svih obaveza, rekli smo da na početku, pomenjavši njegova putovanja, našao je vremena i da uradi ovakav jedan predlog koji bi regulisao taj sektor našeg društvenog života, jer je izuzetno važan za bezbednost zemlje, tako da i pored svih obaveza koje ima po inostranstvu pronalazio je vremena da radi ovakve stvari za svoju zemlju. Inače, vrlo interesantno kod ovog predloga zakona civilne i vojne bezbednosti da je Institut bezbednosti Ruske federacije u celosti prihvatio ovaj zakon. Sad kad pogledate nivoe bezbednosti Ruske federacije i Srbije, onda vidite ko je tu pametniji i ko prihvata ono što vredi, ko nema nikakav problem sa tim. Kod nas očigledno je devastacija svega što postoji. Sad dolazimo do odlikovanja i zahvalnosti Profesionalne asocijacije svih sektora bezbednosti Republike Srbije, koje je naravno dato doktoru Dušanu Dunđeru. Ono što se nalazi pored ovoga je meni vrlo interesantno, obzirom da ovakav poklon imaju najviši zvaničnici Ruske federacije, poput predsjednika Vladimirovića Putina. Molim vas ovo da se zoomira da bi svi videli gospodina Nikolaja Patruševa, direktora Saveta Ruske bezbednosti, i gospodina ministra inostranih poslova Ruske federacije Sergeja Lavrova. Ono što je vrlo interesantno da piše, što može da bude poruka svima nama, vatra u srcu, hladna glava, čiste ruke. Jedan moto koji bi mogli svi mi da pratimo i našem običnom životu. Idemo dalje, još nismo završili. Dolazimo takođe odlikovanja i priznanja doktoru Dunđeru od strane naših profesionalnih asocijacija svih sektora bezbednosti. Ovo je postavljanje njega, da tako kaže, da se tako izrazim, za ambasadora ove asocijacije svuda u svetu. Dakle, imaju u ovoj zemlji ljudi koji ceni njegov dugogodišnji višedecenijski rad. Dolazimo sad do možda, što se mene lično tiče, najinteresantnijih dela koje će zapravo pokazati šta je višedecenijski rad i kakvi su rezultati višedecenijskog rada i truda doktora Dušana Dunđera. Pratite. Kao što rekao, došli smo, što se mene lično tiče, do meni najinteresantnijih dela koji pokazuje mali opus, ponavljam, kao što sam rekao na početku, je mali deo karijere i profesionalnog života doktora Dunđera. Dolazimo ovde do asocijacije, međunarodne asocijacije ne državnih struktura bezbednosti. Ovo je taj čuveni NSB Ruske federacije. Pogledajte koliko ovde ima
institucija i privatnih kompanija, tu se broju nekoliko miliona koje funkcionišu u tom, da tako kažem, ne državnom sektoru bezbednosti, a kad pročitamo samo jedno ime, agentura bezbednosti Alfa Team 95, a svi smo čuli za njih, pa sad vi vidite koliko je to zapravo ne državna bezbednost, a koliko državna, to je samo moja sugestija, možda grešim, ali sumnjam. A zašto je ovo zanimljivo? Obzirom da je dr. Dunđer dobio ukaz o imenovanju i postoje viceprezident, dakle zamjenik predsjednika ove asocijacije za jugoistočnu Europu. To bi verovatno u svačijoj karijeri svakog čovjeka predstavljao neki vrhunac, ali obzirom na lik i delo doktora Dunđera, mislim da je to samo jedna od vrhunaca u njegove karijere koju on posjeduje. A kad pogledate ovo svedočanstvo ili ukaz u ćošku ovamo, ćošku ovoga zida, pogledat ćete da je on prvo privatno lice koje je dobilo ovako nešto. Asocijacija međunarodnih kompanija koje se bave nedržavnim strukturama bezbednosti. To je još jedan kuriozitet svega ovoga i ovoga današnjeg dana, a zašto je to najveći kuriozitet koji sam ja čuo, to ćemo reći na kraju. Želim, kao i na kraju o malom delu gospodina prosjenog rada gospodina Dunđera, želim da pomenem, imate ovde pismo koji je gospodinu Vladimiru Vladimiroviću Putinu uputio libijski premijer Gvele. Ovde što je to vrlo interesantno, tu dolazimo vraćamo se na onaj početak kada je libijski narod uručio onaj poklon doktoru Dunđeru. Naime, doktor Dunđer je imenovan od strane libijskog premijera Gvela za generalnog predstavnika i zastupnika libijskih interesa kod Ruske federacije što se tiče ekonomskih pitanja, vojnih pitanja, diplomatije i tako dalje. Ovo je također bio rezultat jednog dugogodišnjeg rada. Naime, možda će mi neko zameriti, ali ja to moram da pomenem, taj vrhunac profesionalizma doktora Dunđera se upravo pokazao na primjeru ovoga što se dogodilo u Libiji. Ovo je kruna jednog rada kada su se oslobađali oteti ljudi u Libiji, tu je oslobođeno mnogo stranih državljana, bilo je to i Ukrajinaca, i Srba, i Rusa, a insistiranje doktora Dunđera kod Ruske federacije da se oslobodi i srpski državljanin po imenu Srđan Babić, a svi znamo da se iz ove zemlje, zvanični predstavnici ove zemlje, da su se zahvaljivali nekakvim tamo James Bondovima iz Evropske unije, a zapravo sad svi mi vidimo šta je istina. Ovo je jedan samo također u nizu profesionalnih dostignuća doktora Dunđera. Sad, pričajući o svemu ovome, nam može da se stekne utisak da mi pričamo o nekom filmu, da filmovi o ljudima koji su se bavili poslom, koji se bavio doktor Dunđer, ja mogu slobodno da vam kažem da su otprilike mala stvar za ono što je on prošao u svojoj karijeri. Ono što se ja nadam i što duboko verujem da sada prisustvujemo zapravo stvaranju jedne nove istorije, koje će Srbiju uz njegovu svesrdnu pomoć, govorim uz pomoć doktora Dunđera, pošto znam da on svim srcem i dušom želi to, doći do svoje slobode i da ćemo iskoristiti, da tako kažem, sva njegova znanja i mudrosti koje ima u sebi i kao narod dođemo do svoje slobode. Mislim da to mi zaslužujemo. Na kraju samo želim da kažem da je ovo jedan mali opus rada doktora Dunđera, ja to stalno ponavljam u ovih 10-15 minuta koliko sam iznosio sve ono što ćemo prikazati. Jeste mali deo jer teško je u ovako kratkom vremenskom periodu pisati verodostojno čitav njegov život. A ono što je poseban kuriozitet svega ovoga, da ljudi koji dolaze iz Ruske federacije, da mu uruča ta odlikovanja, govorim o množini odlikovanja zato što su u pitanju 2 ordena, jedan povodom 140-godišnjice od rođenja Feliksa Deržinskog, kao što rekao sam već, osnivača ruskih službi bezbednosti i ikone ruskih službi bezbednosti, 100-godišnjice od osnivanja Čeke.
Povodom tih 140 godina isto vrlo važno reći da je taj orden povodom toga što mu zahvaljuju, da tako kažem, na razvoju struktura, svih struktura bezbednosti i razvoju bezbednosti kao takve, a između ostalog zato što je čovjek koji je definisao novi vid terorizma, ne onaka kakav nam ga predstavljaju, nego je definisao taj novi termin finansijski terorizam i to dokazao, obzirom da mnogi narodi u svijetu, pa i mi, trpimo taj finansijski terorizam. Što se tiče 100-godišnjice Čeki i to odlikovanje koje je primio, to je zbog zahvalnosti u mnogim operacijama koje je vodio za oslobađanje talaca, takozvanih talačkih kriza, borbi protiv terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. Ima li dalje od toga? Ja zaista tu reč ne mogu da pronađem, kao što rekoh, mislim da prisustvujem u istoriji i ljudi koji dolaze iz Ruske federacije da bi taj orden uručili, dolaze samo jedan dan doktoru Dunđeru, a i to je vrlo retka situacija istorijski gledano. Prikazat ćemo vam još neke detalje i nadam se da će imati priliku da razgovaram sa čovjekom koji će danas biti odlikovan, pa se nadam da ćemo prikazati još malo te atmosfere. Hvala vam i zdravi bili. Dušan. Poštovani gospodine Dušane. Мы сегодня вручаем вам знак. Вручujemo vam danas znak от лица нашей страны, России, od imena naše zemlje, Rusije, и семьи моей Феликса Дзержинского, i od imena moje porodice, porodice Feliksa Edmundovića Дзержинskog. Знак 100 лет ВЧК КГБ ФСБ. Znak 100 godina VČK, KGB i FSB. В далеком 1917 году создал эту службу Феликс Дзержинский. Daleke 1917. godine ovu službu je formirao Feliks Edmundović Дзержинski, которая являлась и является самой мощной службой в мире. Ona je najjača, najmoćnija služba u celom svetu. Вручаем вам вот этот знак удостоверения за заслугу перед своей страной
перед сербским народом, Uručujemo ovaj znak i dokument uz njega, znak vaše službe prema narodu svom, за большой вклад в борьбу с международным терроризмом, za veliku ulogu u borbi sa međunarodnim terorizmom, за освобождение заложников и пленников, za oslobođenje zarobljenika в различных горячих точках мира, u različitim gorućim tačkama u svetu, за активное участие в обеспечении мира в своей стране, za aktivno učešće u obezbeđenju mira u vašoj zemlji, за доброе отношение к Великой России za topli odnos prema Velikoj Rusiji и укрепление дружбы между нашими странами и народами. i učvršćenje prijateljstva između naših država i naroda. И от семьи желаем вам здоровья, благополучия, I od imena moje porodice želim vam zdravlja i uspeha и мы уверены, члены нашей семьи, i uveren sam da će članovi moje porodice, что будет жив Феликс Дзержинский, da je živ Velik Sedmundović Dežinski, он гордился бы вами bio bi ponosan na vas и сербским народом. i ponosan na srpski narod. От души поздравляю вас. Od srca vas pozdravljam. Уважаемый господин Душин, Poštovani gospodine Dušan, выражаю вам большую благодарность izražavam svoju veliku zahvalnost за теплые слова, сказанные в адрес нашей великой страны, za tople reči koje ste uputili našoj velikoj zemlji, русского народа, ruskom narodu, в адрес президента нашей страны Владимира Ильича Путина, našem predsjedniku Vladimiru Vladimiroviću Putinu. Сегодня мы приехали к вам, Danas в smo прекрасную страну Сербию, došli smo danas kod vas u vašu prelepu zemlju Srbiju, чтобы вручить вам медаль и удостоверение к ней, da bi vam uručili medalju i propratni dokument. медаль, сделанная в образе нашего предка, моей семьи, Феликса Дзержинского. Na medalji je lik mog pretka Feliksa Edmundovića Deržinskog. Потому что вы являетесь настоящим патриотом Mislim da ste vi pravi patriota сербского народа, svog srpskog naroda, своей страны. svoje zemlje. И выражаем большую признательность вам. Izražavamo veliku zahvalnost vama. Будем крепить дружбу Učvršćavat ćemo družbu между нашими странами, između naših zemalja, братскими народами bratskim narodima и идти только вперед к победе. i ići samo napred ka pobedi. Быть вместе всегда и во всем. Da budemo zajedno uvek i u svemu. Поэтому даю медаль и поздравляю. Čestitam vam i uručujem medalje. Прекрасно би слава, rekao. Dugo da ga.
deco. Можете еще вот так вот, пожатие руки, могу с вами вот так. Спасибо. Vi djeco kome narod srpski veruje, možete postaviti pitanje uvaženom gospodinu Držinskom, a možete i meni neko vas interesuje. Ja bi ovo prilikom iskoristio ovaj istorijski trenutak i postavio bi pitanje našim uvaženim gostima i gospodinu Držinskom i doktoru Dunđeru. Vaša zajednička poruka za kraj srpskom narodu. Я воспользуюсь моментом, задам вопрос и Владимиру Михайловичу, и Душану Дунđeru. Вот что бы вы сказали сербскому народу вместе? Сербскому народу хотим пожелать добра, благополучия, процветания, дружбы большой с Россией, чтобы наконец-то восторжествовала справедливость, и чтобы сербский народ и страна процветала и двигались по мирному пути развития и дружбы со всеми странами в этом мире, и в частности с Россией. Želim srpskom narodu da ide po putu nije procvetavanja, progresa, jel? Bilo bi ispravnije, i da ima dobre odnose sa svim zemljama, a pogotovo sa Rusijom. Ja ne znam, rekao sam mnogo više nego što je trebalo. Na vama je, deco, da odlučite šta hoćete, da znate šta je vaš cilj. Da li to što vas lažu svaki dan i da vam pričaju o nekom procentu, ili da vam minimalna cena rada bude tolika da možete slobodno da se udate, oženite, imate decu i da sutra mirno čekate vašu penziju, ili ćete dozvoliti sebi luksus da vas lažu svaki dan sa nekim procentima od 4, 5, 10%, pričajući vam priče o kojima oni bukvalno ne znaju ništa, ali na taj način vladaju. Kad dobijete vi 500, 600 ili 1000 dinara, ili vam vojnik dobije dnevnicu 120 dinara i od tog se prave neki uspesi, to je stvar koju samo morate da odlučite. Tu stvar u ime vas ne može da odlučuje ni Ruska federacija, ni bilo ko na ovoj planeti, pogotovo ne ja. Вы сами должны решить, что вы хотите. Хотите слушать и дальше истории о каких-то процентах или жить достойной жизнью? И вы, и ваши дети. Želim vam sve najlepše u životu, ali na prvom mjestu vam želim slobodu u kojoj ćete znati, za razliku od ove intelektualne elite, šta vam je cilj i danas, i sutra, i za 10 godina, i 100 godina. To je država. Желаю вам процветания и того, чтобы вы знали точно, чего хотите. Не то, что вам желает сегодняшняя элита.